situacija u Novom Pazaru je izuzetno teška, pre svega finansijska, onda i kadrovska. Puno igrača je otišlo, je isto toliko došlo, međutim i to što je došlo treba nam još jedno 3-4 pojačanja prava, jer nas očekuju zaista teške bitke u prolećnom delu, a mi u prolećnom delu ulazimo s jednim jedinim ciljem, to je opstanak u ligi. Tako da ove 3 nedelje smo radili zaista teško. Šef Kuzeljević je poznat po tome, međutim mi znamo šta nas očekuje, pa nešto se mnogo i ne želimo, moramo da budemo spremni, baš onako koje treba za nastavak prvenstva. Odradili smo 3 nedelje u Novom Pazaru, u nedelju, ako Bog da, putujemo za Antaliju, gde nas očekuju fini radovi i puno utakmica, gde će poslužiti za uigravanje ekipe i nadam se da će se kockice složiti, da će doći još 2-3 igrača i da ćemo imati jednu ozbiljnu ekipu u nastavku prvenstva.